Gde ja to idem? Idem u Havana, unena. Bliži se kraj našem putovanju i za sam kraj smo ostavili Havanu. Iskreno, nemam pojma šta da očekujem, samo znam da ću snimati vlogove, da ću izbaciti sliku i to je to. A trenutno gledajte moju morning rutinu istog dana koja je počela u 6 ujutru, da bih naravno sve stigo. Radio sam skin care, išu teretanu i na plažu i odmah smo se uputili ka Havani. Putovali smo 3 sata, ali da me pitate, ja bukvalno ne znam šta sam ja radio za ta 3 sata, prebrzo mi je prošlo. I iznenadio sam se jer je bukvalno početak Havane, kao što sad možete da vidite, presiromašan. I u centru su nabuđili bukvalno kao u Beču, tako da jedva čekam da istražim ceo grad i da vam to pokažem. Biće vlogova, biće Get Ready with Mijeva, tako da stay tuned.